taj puta neko da me pomene da učim. Znači, oni ti sad kao ona, kako se mogla zaljubiti? Pa ovdje su, pa ovdje u realityu se zaljube 8 puta dnevno! U 8 puta se zaljubile za 2 mjeseca u druge likove! Kako je moguće da za 5 dana si zaljubljen i da voliš? Ali Milan je čuo moje razgovore danas! Si rekli da si zaljubljen za 5 dana! Oni su 24 sata bili na video pozivu! Oni su se budili i legali zajedno! Milan je pa, ti si čuo danas moje razgovore, sad sam prije. I Naporu i Sandru njegovu sam čuo i tvoju prijateljicu najbolju kod koje si spavala. Zašto koju misliš u Makedoniji kod koje si bila. Dobro. I Sandra njegova se oglasila, sve što si ti ispričala to je živa istina. Da. E, a o tome ćemo pričati sve u pretresu. A pritom ništa nisi slagala, ni Janjuša, ni ovog, ni Miki, jer oni nisu mogli da čuju da. Kad tebe ša doziva, a dozivao te non-stop. Da. Okay. Nisam rekao da nisam govorio. Ajde da čujemo, znači, Monika i Ša su po Trčiću vredene, dragi gledalci, pričat ćemo u pretresu. Ulazak Monike je izazvao veliku zainteresu. Buru, pa da, kod gledalaca jedva čekam da pričamo o njihovom odnosu i kakav je to odnos bio i zašto je Ša se ovako ponio prema devojci koja je zbog njega ovdje došla. Ja nisam ništa loše da je bio. Ja imam pravo da budem s nekim ili da ne budem. Eto, to je. Kakve veze ima? Monika! Pa ja treba sad duša devojke, ja treba da budem. Pa ne moraš da budeš sad. Neću i neću. Pa ne moraš da budeš i tamo. Pa ne moraš da budeš tamo. Pa ne moraš da budeš tamo. Da jede, da pije sve, šeto sve, sve. Vidio sam, nije mi to. Ne mogu. Pa dobro, ali šta ima potrebu da imaš mržnju prema meni i da pričaš kao boli me kurac. Nego neću da me terani. Pa mogu kažem što hoću. Kad me iritiraju ovi ljudi, ja imam pravo kažem što hoću. Pa zašto prema meni? Pa imam pravo. Ne, nije tačno. Opet Kariću nisi u pravu. Nego kad mi svi ovi ljudi skaču, nabijem na kurac. Ako ko mi skače, ko me tera, budem u odnosu u kom neću. U kom neću. Ja ću da budem u odnosu u kom hoću i kakvom hoću. Tebi daj prvo reći, Mikiju. A znam i zašto, sam spominju i svi znaju i ceo sve zna. Došao ti je Mata na vratanca sad. I? I ti odje. Pa neću da budem se. Samo ću vam reći da ga je pitala ona. Da li si me pominjao da bi Tari tero i na to kaže ne. Sve će biti sve onako kako smo se napolju dogovorili. Naravno da ću da pričam sve kad sam u svađi stavio. Naravno. Pričat ćemo to u pretestu, Ša. Nema tu sporno niš. Ajde čujemo koja vam je na ličnost. Pa i bolje joj. Ako želite vi, budite. Aleksandra, ona mi...